Popis jeste gotov zvanično, mada još uvek, evo, danas smo dobili obaveštenje da telefonskim putem mogu i dalje da se javljaju građani koji su nepopisani iz bilo kojih razloga, s tim što nećemo ovde mi, naši popisivači, dežurati u gradskoj upravi, već u Zavodu za statistiku u Nišu. Postoji jedan broj telefona koji je za našu opštinu, ali popisivači rade iz Niša, telefonskim putem popisuju. Tvoja neka procena, kad ćemo znati detalje vezane za Pirot? Preliminarni rezultati Republički zavod za statistiku je najavio krajem novembra. Mi smo izlazili sa nekim rezultatima, nemamo mi tu šta da krijemo, sve je to bilo jasno, svakodnevno se pratilo, svih 30 i više dana koliko je popis trajao, tako da činjenice je da je stanovništvo u Pirotu smanjeno, takva je kakva je demografska slika, to je bilo i očekivano od strane demografa i vidjet ćemo kakvi su rezultati na kraju konačni, pošto kažem nemamo prava da dajemo te nezvanične informacije još uvijek. Pošto je to naravno, samo još ovo, bilo negdje da građani nisu ovo dovoljno dobro razumeli, pa je bilo nekih nepotrebnih reakcija. Jeste imali takve slučaje? Imali smo, naravno, ne u onoj meri da smo mi morali da intervenišemo i sprovodimo proceduru koja je propisana zakonom o popisu u takvim situacijama. Znači, mislim da smo dva puta iz popisne komisije izašli na terenu, ali nismo zatekli ta lica, pa samim tim, znači, odbijala su lica popis nekoliko puta i popisivaču i kasnije instruktora je pokušavao, a onda, znači, mi popisna komisija smo trebali. Ali, na kraju, da kažem, snašli smo se da i te neke ljude objasnimo značaj popisa i ne vidimo, znači, stvarno razlog zašto neko ne bi bio popisan kad je to svima nama od koristi, ali generalno nekih većih problema nije bilo. Da.